Dosadašnje službe za transfuziju postaju banke krvi, a za prikupljanje i obradu krvi biće zaduženi zavodi u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu i Institut za transfuziju u Beogradu. Davaoci više neće moći da daju krv u bolnicama kada odluče, već isključivo u akcijama ovlašćenih službi. Zavod za transfuziju iz Niša nekoliko puta mesečno organizuje ovakve akcije u Pirotskom okrugu. Neko moje iskustvo za sada je pozitivno. Mi smo u Pirotu dva puta mesečno. Pored toga, mi imamo ovde akcije dobrovoljnog davanja krvi u fabrikama. Zadnjih par akcija naročito bilo uspešno baš u Pirotu, Crvenom krstu. Ja ne znam tačno koja je to bila. Mislim da je oko 60-ak i više jedinica krvi u proseku po akciji bilo, što je malo bolje od onih prethodnih akcija. Metode obrade i testiranja krvi biće standardizovane. Iz Ministarstva zdravlja kažu da će ovlašćene službe dobiti najsavremeniju opremu i ističu da ne postoji bojazan da bolnice ne dobiju potrebne količine krvi. Cilj je da uvek ima dovoljno bezbedne krvi za svaku kome je krv potrebna. Imamo redovni kontakt, znači stalni kontakt sa recimo službom za transfuziju krvi iz Pirota. Krv se redovno doprema do Pirotske bolnice i koliko ja znam za sada problema i deficita nema. U bankama krvi postoje određene zalihe krvi i za hitne slučajeve, tako da nema razloga za strah. Primenom novog zakona biće formiran i jedinstveni registar davalaca krvi. Novi zakon o transfuzijskoj medicini stupa na snagu januara iduće godine.